Neprimeren način da se skrene pažnja sa problema 1. maja je konferencija koja je održala danas Srpska napredna stranka i gde sam direktno prozvan. Vrlo ću kratko u vezi toga, to je da sam tog dana bio gost na toj večeri, da je direktor regionalne deponije morao ranije da izađe sa večere i da sam ja na kraju tog skupa morao da potpišem račun kako bi izašli iz kafane. To je jedina i prava istina. U dalju analizu neću da ulazim sigurno. To nisu, da kažem, pare iz budžeta opštine Pirot, znači regionalna deponija posluje na tržištu, to su sredstva regionalne deponije, ali taj račun je plaćen. U drugom slučaju, da je nešto bilo sporno i da to nije bilo zaista tako, direktor deponije mogao taj račun da ne plati, ali pošto i sam bio na toj večeri i mi smo bili ispred lokalne samouprave pozvani, a to je bilo desetak ljudi, ja u tome ne vidim zaista ništa sporno. Ponovo kažem, znači bili smo pozvani na tom skupu, bili su ljudi iz deponije, sam direktor je bio, bili su njegovi partijski kolege iz Pirota i iz Beograda, tako da o tome sigurno da može da potvrdi sam direktor deponije. I još jednom kažem, jako neprimeren i nizak način da se skrene sa problema u ovom trenutku koji imaju radnici 1. maja.